Marketing u digitalnoj ekonomiji zapravo ima za cilj da studentima pokaže evoluciju marketinga kroz vreme i koje su najbolje prakse u današnje vreme i da ih time pripremi negde na rad u marketingu u ovom sada vremenu. Mislim da smo ovaj master dugo čekali, da je zaista bio neophodan na tržištu. Ono što je meni posebno drago jeste da je zaista sklop teorije i neke prakse i da ima jako puno predavača koji dolaze iz prakse, tako da mislim da je bukvalno najbolje što student može da dobije na jednom master programu. Ono na što ja želim da podstaknem studente na ovom predmetu jeste da sagledaju širu sliku i da sagledaju sve aspekte marketinga u digitalnoj ekonomiji, čime god da se sutra bave, da prosto budu opremljeni na sve strane.